Pozdrav, dragi prijatelji. Svidelo nam se prošli put da budemo napolju na otvorenom, pa smo odlučili i danas da budemo. Danas na svu sreću, ono što kažeš, sunce nije tako kao prošli put jako, malo imamo i hladovine, pa je malo i prijatnije i nama danas. Tako da krenut ćemo sa ovaj put prvi put u stvari radimo, što kaže, serijal o kruškama iz bureta. Jeste. Pa nešto što kažu da ne bi trebalo da se radi, da prosto kruška ne trpi drvo, da nisu dobri prijatelji. Pa da vidimo sad, mi smo uspeli da dođemo do, koliko ja znam, jedinih 5 boca registrovanih destilerija u Srbiji koje se igraju sa kruškom i stavljaju ju u bure, pa ćemo da vidimo, da predstavimo, da vidimo šta možemo da očekujemo. Što kaže, ajmo odmah da krenemo. Prva rakija koja je danas ispred nas, radi se o destileriji Zlata Kap. Njihov proizvodni pogon se nalazi u selu Stup kod Sjenice. Jedna odlična etiketa, moramo da pohvalimo ćirilicu, jedan veoma lep izgled. Konkretno, ovo je rakija od divlje kruške. Informacija koju imamo da je 3 godine provela u buretu. Inače, iza destilerija stoji Milorad Gluščević. Oni su inače bili poznati po proizvodnji kafe, tako su počeli svoj biznis, pa su posle nastavili sa proizvodnjom rakije. Osnovani su 2016. godine i ova rakija koju ćemo sad probati je na 40 volovnih procenata. Njena cena u maloprodaji je oko 4600 dinara. Ajde da vidimo šta kaže. Osjeća se ta divljina na mirisu. Sviđa mi se što bure nije dominantno, oseti se drvo, ali nije prekrilo, nije pojelo krušku, nego i dalje je tu kruška prisutna. Opet kažem, kod ti divljih imali smo to i ranije kad smo radili bezbojne kruške. Što kaže, ne možeš sad specifično da kažeš, to je 1/1 divlja kruška, ali postoji mnogo različitih vrsta i svega, ali zaista onako, sigurni smo da je kruška i da je voće dominantno, da drvo nije pojelo. I to je ono što je meni izuzetno bitno kod svih rakija iz bureta, ili iz drveta, ili ajde kako god što kažeš da to deklarišemo, da ne bude drvo dominantno na nosu. Znači, nego da opet imamo koliko toliko voćnosti i svega. Jer to i jeste bogatstvo rakije u odnosu na druge neke destilate. Što kaže, viski bez drveta ništa. Normalno. Konjak bez drveta slabo. Mislim, kod njih je zanimljivo zato što oni imaju i ovu divlju krušku i bezbojno. Tako da je zanimljivo to, na primjer, da se uporedi ta razlika. Da, to smo možda mogli kad smo radili, ali hvala Bogu, mislim da ćemo raditi još njih, tako da svakako ćemo probati da uvrstimo, pa što kažeš, da napravimo neku paralelu. Jeste, definitivno. Po meni je ovo stvarno jedna... Veoma simpatična. Da. Zadovoljan sam, što bi rekli. Pa da. I opet negde kad spomenuli cenu, cena je tu negde, što kažeš, i kruške kad smo imali bezbojne su bile negde taj otprilike cenovni rang. Tako da to sada je skroz okej. Jeste, slažem se. Hoćemo da idemo dalje, da što kaže vreme, što kaže, možete čujete u pozadini, priroda radi svoje, što je i lepota svega ovoga. Normalno. Da li ćete, kolega, da nam predstavite prvo šta sada imamo priliku da probamo? Komšijska destilerija, radi se o destileriji Potpis, porodica Rajković, konkretno Dejan Rajković stoji iz ove destilerije, naravno sve su na pomoć svoje supruge Jelene. Oni su jedan lep tandem, mlad, koji se trudi da rakiju promoviše na najbolji mogući način i sa otvaranjem svog rakija kornera u centru Beograda, da kažemo, ima ljudi koji su, pogotovo stranci, koji tu se često kreću, imaju mogućnost se upoznaju sa srpskim rakijama, tako da mislim da je to jedna lepa priča. Konkretno, ova njihova divlja kruška, oni su inače selo Zuce, ko ne zna, ispodavale, njihova divlja kruška je 5 godina odležavala u hrastovim buradima. Konkretno njena cena u maloprodaji je 4120 dinara. Ja bi se nadovezao malo, kad se rekao jedan tandem, ja bih rekao da je Dejan
nosilac destilerija, Da. ali da Jelena daje dušu Pa destileriji. normalno. Tako da... Svakako dopunjuju se. Apsolutno. Pa mogu ti reći da je ovo veoma simpatična rakija. Kao i kod prethodne, ima drveta, ali nije drvo preovladalo, znači kompletno. Znači može se, osjeti se što kaže i kruška, kao takva, kao voćna sorta, znači može da se prepozna. Opet kažem, divlja kruška nema specifične neke, da kažemo, kao kod Williamovke, kao kod Kaluđerke, što smo osetili, Abate Feteli, to ovo je baš onako... I ja sam iskreno budem zadovoljan sa ovim. Iako je 5 godina, bure nije prekrilo. Nije prekrilo. Jeste prisutnije nego u prethodnoj, ali opet da se razumemo, 2 godine razlike u starenju i u svemu, drugačija potpuno, ali ja sam vrlo zadovoljan. Potpuno drugačije, pa tačno možda i do tog teroara, sad ne znam odakle ko nabavlja rakiju. Tako je, dakle, potiče sama ta, da kažeš, i koja opet vrsta divlje kruške. Normalno, tu se ima mnogo varijacija na temu, ali definitivno su drugačije. Ali izuzetno prijatna. I tu slično su u cenovnom rangu. Tako je. Na koliko je? Na isto na 40? Isto na 40. Isto na 40, da. Ne, izuzetno prijatna rakija za piće. Da. Ako se ne varam, ostajemo i dalje u okolini Beograda, je li tako? Pa tako je, da. Beograđani su se izgleda osmelili da se igraju sa rakijama od kruške i da probaju da vide šta će da im pruži bure. Ono što je specifično kod ove rakije koja je sad ispred nas, da je ona starela u dudovom buretu. Da, to do sada nismo imali prilike. I što je isto veoma zanimljivo, da je ovde imamo Williamovku u pitanju. Znači, ono, potpuno kontra svih pravila, preporuka. Imamo Williamovku, konkretno, destilerija Ranisavljević je sad ispred nas. Njihova veoma zanimljiva etiketa lulevača. Oni su iz Sremčice. Ivan Ranisavljević stoji iz ove destilerije. I konkretno cena ove rakije je 3000 dinara. Nemamo informaciju koliko je provela u dudovom buretu, ali ovo je definitivno jedan pionirski poduhvat. Da, misli svakako što kaže i kad se spomenu boca u obliku kruške. Da, kruške, da. Tako da baš su onako... Obratili pažnju na marketing, da. Što je ovo zanimljivo? Da, interesantno, na nosu recimo ne bi bio siguran da je ovo Williamovka, ne bi se sigurno što kažeš prepoznao, ali izuzetno prijatna, nežna onako. Baš nežno. Ona inače na mislim, 42 volovna procenta, tako da... Nema mi razlike u jačini alkohola, mi nema razlike između ove prve dve i nje, znači ne bi apsolutno rekao da je ona nešto u jačem procentu alkohola, ali izuzetno zanimljiva, svakako zanimljiva. Ali, mislim, ovde baš se vidi da to bure, s obzirom da dudovo bure nema toliko ekstrakciju kao hrast, da mu ovde definitivno nije izdominiralo bure, ali mu opet dalo neku lepu silenkastu. Dalo mu je nešto, dalo mu je nešto što kaže, to je onaj moment prvi kad pomirišem, znači ne prepoznajem Williamovku kao takvu, 1/1, jer navikli smo na nju, ono što kažeš, u onim bezbojnim, ali svakako jedna zanimljiva rakija. Da. Baš prijatno iznenađenje. Da. Tu to cenovnom rangu za 3000 dinara, mislim da je veoma ovo zanimljivo. Da, nema ni tog alkohola na nosu, baš onako, što kaže, prijatno. Slažem se. Vratit ćemo se još. Apsolutno. Što kaže, ajmo mi da napravimo korak dalje ka malo jačem procentu alkohola. Pa da, sad smo došli na 43% alkohola. Pred nama je rakija Dukat. Oni su poznati po svojim vrhunskim dunjevačama, pogotovo izuzetno starim. Konkretno, to je podrum Radulović, porodični podrum Radulović. Oni se nalaze
Pa mislim, on vodi se kao Čitluk, to je da kažem predgrađe Kruševca, ali u Kruševca. stvari to je sad već sjedinjeno sa gradom, tako da ja bih rekao Kruševac, veoma se lako nalazi. Konkretno Ivana i Jovana Radulović stoje iz ove destilerije, oni su preuzeli su da kažem priču koju njihov otac još te davne 91. godine započeo i uspešno rade i dalje proizvode rakiju. Ova divlja kruška, ona je 5 godina provela u dve vrste hrastovi buradi i njena cena je u maloprodaji 2.500 dinara. Tako da, s Inače, isto obzirom da je, pohvalim, što da, kažeš, ćirilično ćirilično etiketu, pismo, da. tako je, ali s obzirom da je Dukat Dunja jedna od prvih rakija s kojima se sreo, a da nije šljivovica, kada sam ošte krenuo da širim vidike, mislim, pričamo o nekom periodu pre nekih blizu 20 godina, sada već ono... Kako ne. Doduše nisam pio kao maloletnik, Dobro, malo godine da. su mi sad već problem, da, ali i ostavili su tako neku emociju u meni, tako da sad što kažeš, treba da probam kao očekivanja su ozbiljno velika. Evo, na primjer, ova rakija me najviše podsjeća na Zlatnu kapu. Znači, što smo do sad probali, one su najsličnije karakterom, znači, verovatno su možda iz istog kraja nabavljali te divlje kruške, baš su mi onako, najviše mi liče jedna na drugu. Da, imaju tu taj neki karakter. Ali izuzetno, kao i kod prve, znači, kao i kod prve. Voće je tu, drvo nije prevladalo, Ne. Znači, baš onako, i kad sam rekao imam velike očekivanja sad od nje, apropo Dunje i toga, mislim da me nisu razočarali. Ni malo, pogotovo to u crvenom rangu, mislim, sjajno. Nisu me razočarali. Koji je beš crveni rang samo? 2.500 dinara. Ma da, pa nema ovo, što kaže, ozbiljna jedna, što kaže, rakija za taj novac. Što se tiče njihovih rakija, malo se treba potruditi doći do njih, s obzirom da ih nema u puno lokala, pogotovo tih specijalizovanih radnji, ali aktivni su u društvenim mrežama, tako da možete uvijek da ih pišete. Ko hoće nađe način. Ma normalno, ali moja preporuka uvek da se ode, da kažemo... Direktno kod njih na izvor. Direktno njih na izvor, da se rakija proizvodi, to je najbolji primjer da vidite kako cijela priča nastaje, ko stoji iza toga, da se jednostavno uverite u ozbiljnost. Tako je. A oni definitivno ja sam poprilično i sa ovim zadovoljan. I zanimljivo je, recimo... Zahtevna je kategorija. Apsolutno, upravo to. I bukvalno nismo znali šta da očekujemo. Tako je, ali kod svih smo rekli da negde, što kažeš, oseti se ta voćnost, prisutno je voće. Kod divlje kruške, opet kažem, nemaš tih nekih specifičnih aroma koje bi sad preneo, pa rekao je to 1/1. Imali smo Viljamovku ovu, koje isto smo rekli da nismo na prvi mah prepoznali, ali da su svakako odlična pića. Međutim, nama je ostala još jedna sa izuzetno zanimljivim procentom alkohola. Da, mislim, i procenat alkohola je zanimljiv, 43,29. Veoma zanimljiv procenat alkohola, ali i zanimljiva je sorta koja je korišćena za proizvodnju ove rakije, to je Kaluđerka. Znači, sad susrećemo prvi put sa Kaluđerkom koja je starjela u hrastu. Tako je, sretali smo se 2 puta sa Kaluđerkom bezbojnom, tako je. Ona je sama po sebi retka i kao bezbojna, a ovo je bukvalno jedan jedini, ovo je baš raritet. Radi se o rakiji destilerije Milinković, Depeša rakija, Veternik Novi Sad, tu je stacionirana njihova proizvodnja, odatle su ljudi, iza destilerije stoji Miodrag Milinković je, da kažemo, glavno lice, ali oni vole da naglasa da su porodična destilerija, da svi učestvuju porodično u proizvodnji rakije i njen cenovni rang je 3.600 dinara. Tako da sve su ove rakije, da kažemo, od 20 do nekih 35 evra. 35-40. Pa da, ajde, tu je negde, znači nije puni 40, ali eto, to je neki rang. Recimo, ovo je sad prva rakija kod koje bi mogo da kažem da je Kaluđerka. Da, odmah prepoznaš sortu. Da, ovo je prva sad, znači
kod kojeg bi Nema mogao da greške, da. kažem, sortnost. Izuzetno zanimljivo. Antića sam baš zadovoljan. Da. S obzirom, plašio sam se malo kako će ta kaluđerka da izgleda Kako će u se buretu. ponašati, Tako je. da, mislim, stvarno pionirski poduhvat i eto, pokazalo se da pije vodu. Mislim, Da, apsolutno ove zanimljivo. rakije, Sad je veliko pitanje koliko će vremena proći dok tržište prepozna, dok publika, ali slažem upravo se. to i jeste ono nešto što se mi trudimo i zalažemo svo vreme ovde, a to je da ljudima damo taj neki pokretački motiv da oni krenu, da istražuju, da probaju. I ovo je nešto izuzetno zanimljivo za probu. Ne samo ova rakija, generalno svih 5 ovde koje imamo ispred sebe. Nijedna nije razočarala. Tako je, nijedna nas nije razočarala, sa svima smo zadovoljni i stvarno mislim da ovo izuzetno ima smisla. Kako ne. Iako je osuđivana kategorija kao kruška iz bureta, mislim da... Pa mislim, nama je generalno u ovim snimanjima zanimljivo da nađemo nešto malo drugačije. Nešto nesvakidašnje, tako je. Mi možemo, mislim, hvala Bogu, rakija ima, mi možemo da sad obrađujemo pitanje šljiva, na primjer, ali njih ima mnogo i to je jednostavno... I mislim, apsolutno, da se svako ko se bavi rakijom i nekom promocijom rakije prevashodno bavi šljivom. Znači, kao nečim što je autentično, što nailazi u svakom slučaju na veliku prođu. Ali mi u principu smo navikli da idemo težim putem u sve, što kažeš u životu uvek, tako da smo se i ovde odlučili na taj korak. Ovo je realno izazov, sakupiti ovakve rakije, znači malo drugačije. Mislim da stvarno dosta ljudi sigurno nije čulo za svoje destilerije. Apsolutno. Tako da, eto, ovo je bukvalno idealna prilika, prateći ovaj naš kanal, da se upoznate s nekim novim etiketama srpskih rakija, s nekim novim ukusima, jer ono kao što kažemo, mi upoznaje Srbiju, upoznaje rakiju, znači to je prosto vezano jedno na drugo, istraživanjem rakije, vi tako istražujete Srbiju i obilazite razne krajeve u koje sigurno ne biste otišli da nije rakijske priče, tako da, eto, to nam je neka ideja da ljude, da spojimo lepo i korisno, prosto, da se taj rakijski turizam digne na nivo koji zaslužuje. Koji zaslužuje, apsolutno, i mislimo da tu prostora ima neverovatno mnogo. I mislim, pogotovo ovu sad rakiju koju probavamo, Depeša, moram pohvalim njihovu izuzetnu etiketu ćirilica, ali mislim i svaki detalj onako, ovo baš pravi razliku, ti sad kada dođeš, da kažem, u neku prodavnicu specijalizovanu sa rakijama, ja sam ubeđen da će ova boca da privuče pažnju. Tako je, apsolutno. Ono što je zanimljivo, nisam siguran da bi to mogla, što kažeš, gledalci da vide da oni sa unutrašnje strane etikete imaju kompletnu priču. Jeste, da. Znači, baš da je ima... zanimljivo, ne znam sad koliko može to kamera da uhvati, ali u pozadini isto... Tako je, ima kompletna. Da, jer je simbolika... Upravo ima jedna depeša. Pa da, depeša, bukvalno. Depeša je, pite dobro rakiju. Tako je. Tako da, eto. Sve u svemu, što kaže, braćo i sestre, živela nam srpska rakija. Jest, živela Srbija, živela rakija. Vidimo se.